Tada je 92. kad su uvedene sankcije. Mogu li jedan orah da probam? Nema više. Da ću ja, nije problem. 92. kad su uvedene sankcije, ja sam bio jedan od direktora Tigra. Ja sam tada predložio prijatnijocu da se naprave određene brigade ljudi i da se ljudi ne puštuju na plaćenu osadu. Najgore je kad se čovjek nauči da ne radi, pa poslije da ga nateraš ponovo da radi. Međutim, nisu prihvatili moju ideju. Ljudi su išli na plaćeno ostalo. A čim vide da je to radio Tigra, onda je radio i Prima i svi ostali, mislim, na taj način. Dobro, to su ovi fašisti koji su hteli da nama, Srbima, promene mentalitet. I to je nešto najgore. Opet vi u politiku. Nije politika. Mene interesuje sledeće. Jel možete da živite od ovoga što radite? Ne mogu. Ne. Kako ne možete? Ne može, evo, pa ja imam penziju sad. Šta imate vi? Čime se bavite? Ja sam penzioner. Ne, imate nešto od poljoprivrede? Imate penziju, šta? Imam i ja penziju. Imam penziju. Imam penziju. Pola kredita, pola penzije. Tako je. Međutim. Ne, imate li, što ste se vratili u selo? Ja, da bi produžio kvalitetan život. Oni što se zdravlja tiče. A imate li da se bavite poljoprivredom, nešto radite li? Pazite, to je sada jedna vrsta simbioze. Ja imam... Ne, vi bežite od mog pitanja. Da li se bavite poljoprivredom? Bavim se, ali ne u tom smislu da samo od poljoprivrede živim. Po meni, kada bi se bavio poljoprivredom, ja sam pravedno 15. godine uzeo stado koza, čuvao sam i mogo sam da živim. Dobro, gde je to stado? To stado je peglane kobasice. Međutim, zašto... Jeste zaradili? Pazite, ja sam mogao da jednu finu platu obezbedim sa tim stadom. Međutim, nemojte da gledate mene. Zašto? Zato što ja imam troje dece koje su završili. Ma ja hoću da uporedim, da dam primer. Vi nešto me čujete. Ne, hoću. Ja hoću da dam primer. Ako može Matejić u ovim godinama da se vrati ovde i da nešto radi. Nisam ja sada, ja sam 99. U najboljim godinama. Kad su nas fašisti. Ali ima ovi 25, 6, 7, 8, 9, 10 godina. Zašto oni nešto ne rade? E, to mi odgovorite. Pazite, da bi neko nešto radio, mora da ima odgovarajući plasman. Da završi? Mora da ima plasman, da ima sigurnost. Dobro. Ja sam bio barem u 50 zemalja dok sam radio Tigru i sve ostalo. Tamo seljak ima sigurnost. Šta to znači? Amerikanac, kada mu rodi previše žito, država žito, onaj višak sipa u okean, ali seljaku isplati to što treba da mu isplati. Dobro. Pitajte vi našeg seljaka da li je dobio sada ono što mu je država obećala, iako je to u odnosu na Hrvatsku 10 puta manje. Nije. E pa to je suština. Znači, pa to vam ja pričam. Sigurnost, šta je država? Država mora da postavi jedan ambijent gde ljudi mogu da osjećaju sigurnost da mogu da rade. Znači, kada ono ostvari uslove i pravila pod kojima može da se radi, onda je u redu, ljudi rade. Pa ja vam kažem, moj najstariji sin je sada već 44. godina, ja sam ovde i on kaže, ja hoću kad završim moj radni vek da dođem ovde. Zašto? On voli selo. I ovo dvoje dece. Imam troje dece. Vole selo. Međutim, nekada, evo, vidite ovde, tu je bilo 500 kokošaka. Kad mi deca nisu imala posao, tu je bila jedna mala farma, oni su čuvali, prodavali, ali to je bilo preživljavanje. Zašto? Zato što nisu imali ambijent, nisu imali uslove gde bi mogli, recimo, od tih 500 da odu na 5000. A zašto nisu? Zato što prvo treba država da obezbedi. Ako već ima... Znate šta mi kaže Saša Marković u Izvoru? Šta? Ne može da proizvede toliko koliko bi prodao sir i krčkavalj. Ima plasman. Znači, ako dobro stegneš, ako napraviš marketing dobar, ako radiš 24 sata, za svakoga ima posla ko će da radi. Ja sam prvi u Pirotu završio postdiplomske marketing. Nemojte to. Ali ja vam kažem... Dajte mi poljoprivredu. Pa ja vam to pričam.
stvari u tome, nemojte gledati jednog čoveka. Pitanje je odakle je on dobio kapitalu. To je njegova stvar, snašao se, zašto se drugi ne snađu? Ne može. A, ne može. Zato što vi morate da pravite ambijent. Gde ćete da napravite, recimo, ne mora više, ali recimo 25% žitelja u Srbiji da imaju mogućnost da se bave poljoprivredom. Koja oblast može da izvuče Srbiju? Samo poljoprivreda? Poljoprivreda je broj jedan. Je li tako? Obrazovanje je broj dva.